Ja sam Tiago Ferreira, poreklom Brazilac. Rodio sam se u Rio de Janeiru, jednom od najlepših gradova na svetu. Poslednjih 8 godina živim u Beogradu, u Srbiji, a prešao sam 10.000 kilometara zbog jedne ljubavi koja nije potrajala. Ali otkrio sam novu strast i potpuno se zaljubio u Balkan. Od ljubavi se ne živi, ali od turizma da, a kad posao postane strast, onda je sve moguće. Sve čari Balkana ne mogu vam opisati rečima, ali mogu da vam pokažem. Uživajte u Tiagovom Balkanu. Pa kapetane, šta je ovo? Svi se zabavljaju, samo ti radiš, jel? Tako je biti kapetan. Vidim da si preuzeo Pa da li bi mogao ja da vozim ovo? Je li to teško, majke mi? To nije teško, samo nema puno da A ovo nešto ne utiče mnogo? Utiče. Ali tebi nije teško da ovo radiš, a? Pa nije, zadovoljstvo mi. Radiš koliko dugo već? Pa ne mnogo, 3 godine. 3 godine? Radimo ovu priču, ali u principu sam na Dunavu čitav život. I kako je to biti čitav život na ovoj reci, da nije dosadno, čoveče? Pa kako je tebi bio ovaj dan? Meni je bilo fantastično. Pa tako je meni svaki dan. Pa onda blago tebi. A da se zamenimo. Može, izvoli. Šta je Dunav za vas sve koji ste ovdje? Pa onako neukrotiva divljina koju treba poštovati. Bez poštovanja ništa? Ništa, nema uspeha. I reci mi, Zorane, kako ljudi mogu da provedu ovako jedan divan dan kao što smo mi na katamaranu? Za početak da budu pozitivni, kao što ste vi pozitivni. A drugo, sve smo mi tu neki krug prijatelja od usta do usta. A oni koji nisu u tom uskom krugu ljudi, kako mogu da te nađu? Pa uglavnom preko Facebooka, Porodica Avantura i ostale društvene mreže. Ništa, Zoki, samo onda malo još da vozim, pa da vidimo da li umem da ga parkiram ovako. Je li ovo kao auto, reci mi? Totalno. Koja je razlika? Samo kad ideš unazad, onda je malo drugačije. Nema retrovizora. Tako je. Stižemo na plažu, događaš onu crvenu bovu da prođeš pored nje, vidiš tamo? Aha. Znači još desno. Još. Ljiljo, svaka čast kako držiš sve pod koncem. Znači, čuvaš decu, muža, držiš katamaran. Ja sam oduševljen. Kako stižeš to sve da radiš? Pa vrlo teško, s jedne strane, ali sve što radim, obožavam da radim. Jako mi je drago da si odabrao Novi Sad, našu evropsku prestonicu kulture i mladih, da ti mi pokažemo kako on izgleda sa vode. Ja sam inače bibliotekarka i sve što sam u životu naučila da radim, naučila sam iz knjiga, pa nešto malo sad prikazujem i u praksi. Dugi niz godina se bavim udruženjem Život kao inspiracija. Mi smo organizatori manifestacije Dečija nedelja 6 godina unazad i radimo mnogo projekata gde je fokus prvenstveno na deci. Bavimo se i kulturom i socijalnom zaštitom, ali se bavimo i prirodom. Tako smo napravili partnerstvo sa udruženjem Porodica Avantura, koja i koristi ovaj katamaran sa kojim se vozimo. Trudimo se da zajednički senzibilišemo ljude da vreme provode u prirodi i da kvalitetno koristimo naše slobodno vreme.
Tako i treba. A reci mi, Ljiljo, šta za tebi znači Novi Sad? Pa Novi Sad je grad u kom sam se ja rodila, grad u kom sam rodila svoju decu i grad u kom ću uvek živeti. Znači, ako neko studira srpsku književnost i jezik, nema baš neku preteranu perspektivu da napusti svoju zemlju. Ja nisam nikad ni želela da odem iz njega. Novi Sad je zaista grad po meri svakoga, zato što bukvalno imate sve na jednom mestu. Sporije u odnosu na Beograd i neke prestonice, a s druge strane možete da koristite svoje vreme kvalitetno, budući da imate različite sportske, rekreativne, kulturne i druge sadržaje. Tako da ja moj grad ne bih nikad menjala i ne planiram da ga menjam. Radiš puno toga lepoga. Odakle ti inspiracija za sve to? Pa inspiracija je ljubav. Ako to sve radite sa nekim koga volite, dakle, Udruženje Život kao inspiracija vodim sa svojom rođenom sestrom. Najčešće u svim aktivnostima učestvuju deca. Udruženje Porodica Avantura vodim sa svojim mužem, tako da to su neke sve kvalitetne stvari sa kojima mogu da upotpunim svoje slobodno vreme i da našu lokalnu zajednicu, nadam se, učinim boljom i drugačijom. Siguran sam da uspevaš u tome i svaka čast. Hvala ti. Samo tako nastavi. Danas je baš divan dan, divno vreme, druženje, sjajno. A ono što je upravo upotpunilo sve ovo su vina iz vinarije Šijačkih. Ivana, hoću da te pitam, molim te, koja je tajna iza vaših vina? Tajna naših vina je upravo lokacija na kojoj se nalaze naši vinogradi, a to je Sremsko selo Banoštor, severne padine Fruške gore koje se ugledaju u Dunavu i jedna veoma specifična zemlja. Pošto vi niste mogli da dođete u Banoštor, ja sam Banoštor donela kod vas. Znači, ovo je komad Banoštora. To je komad Banoštora, to je komad krečnjaka iz naših vinograda koji upravo daje tu posebnu notu u završnici našim vinima. Sjajno. A reci mi, vi ste u stvari jedna porodična vinarija. Tako je. Moj pradeda i moj deda su uzgajali takođe grožđe, ali je moj otac bio taj koji je napravio današnju vinariju, dok su moj brat i ja nastavili njegovim stopama. Naše etikete takođe odražavaju to da je u pitanju jedna porodična vinarija, budući se na svakoj etiketi nalazi lik jednog člana porodice. Onaj ko proba sva naša vina zapravo upozna indirektno cijelu moju porodicu. Mog brata, mog oca, mene, ako možeš da prepoznaš, ja sam na Rozeu. Ivana Šijački, Roze To je moje prvo vino. autorsko vino. Neoplanta, na koji su ruke naše dece. Ja imam 3 sina, moj brat ima 2 ćerke i sina, ukupno 6, 5. generacije. I moja baka i moj deda, verovao ili ne. Ja sam siguran da je to još jedan začin koji čini ovo vino još posebnijim. Hvala ti na lepim rečima. Meni je zadovoljstvo da su naša vina mogla da upotpune ovaj dan i izlet na Dunavu. I sad mi probamo svako vino. Može, ja se slažem. Živjeli. Živjeli. Ma gde si, Vlado, brate moj? Bravo ti, Jago. Jesi mi dobro, uživaš? Uživam. Pa izabrao si najljepše mesto da sediš. Ovako smo bliže vode. Jeste. Ili na sred Dunava, to je u stvari Pa najljepše jeste. mesto. Brate,
ti ne možeš da zamisliš koje je bilo moje iznenađenje kad sam prvi put čuo za Dane Brazila u Novom Sadu. Kako si ti došao do ideje da pokreneš taj festival koji je postao tradicionalan u ovom gradu? Pa u principu nisam bio sam. Od početka nas je krenula neka veća ekipa, da kažem nas 5-6, ali sve je to bio rezultat dugogodišnjih bavljenja nekim delovima brazilske kulture. I onda nekako prirodno se napravila varijanta, imali smo od ranije svi pomalo nekih organizacionih sposobnosti i odlučili da negde spojimo sve to u jedno i da dignemo kvalitet svih tih klubova koji se bave kapoeirom ili samba igranjem ili perkusijama, da time što bi doveli mentori iz inostranstva ljudima damo priliku da napreduju u nekoj profesiji koju su odabrali. I festival je trajao 10 godina, ako se ne varam. Jeste. Šta se onda desilo da se festival, nažalost, više ne organizuje? Pa znaš kako, u principu svaki festival kao i neki bend ili bilo kako neka, da kažem, grupa koja se okupi da nešto uradi, oni žele da imaju neki progres. Oni žele da ga oni osete i žele da ga osete ti, da kažem, korisnici tog nekog sastava. I onda se desila jednostavno situacija da naše želje kako da unapredimo i poboljšamo festival nisu pratile i tu povratnu podršku od nekih institucija, da kažem, na način na koji smo mi to zamišljali. I umesto da imamo pomalo finansiranja više svake godine kako bi to unapređivali, mi smo imali manje, a opet pokušali da napravimo još više. Onda je to do 10. godine već došlo, da kažem, do nekih, prošlo je nekih 5 godina, dosta za našo onako logističkog mučenja da napravimo od toga sve, a da svi učesnici, što nam je najbitnije, budu jako zadovoljni. A dalje možemo reći da su Dani Brazila najveći takav festival u regionu? U regionu definitivno jeste, s obzirom da su nam upravo i te, da kažem, strukturne stvari najjače u regionu. Znači, nema u regionu jačih samba trupa, samba igračica ili kapoeira. Šta je za tebe, Vlado, šta za tebe znači biti Novosađanin? Pa to je jako širok poana. Nisam očekivao iskreno ovo pitanje. Ali mislim da Novosađanin znači da znaš masu iz Novog Sada. Pa na kraju je to kao i šta znači biti građanin bilo kog drugog grada. Da znaš ekipu pored, da možeš da ti ljudi veruju, da znaju šta radiš i da možeš tu da nađeš bilo kakvu podršku za bilo šta što radiš. Kako bismo mogli, Vlado, da vratimo Dane Brazila u pun sjaj kao što je nekad bio? Pa, na neki način tu treba vratiti entuzijazam pravi ljudima koji su ga organizovali od početka, a to bez neke mnogo žešće finansijske podrške sa strane, pošto smo neprofitabilni festival potpuno, ne može ni da se zamisli. Ali mislim da su gradske vlasti kao negde gde se dešava festivali koje su nas pre nekoliko godina i proglasili za manifestaciju od značaja i nalazimo se na svim kalendarima, uvek značilo da treba tako nešto da se podrži, da ima razloga. Neka ostane ovde apel da se to promeni u skorije vreme. Ja verujem da ti ljudi rade svoj posao na pravi način, samo je stvar nekog težišta i fokusa. Da li su oni sad trenutno zainteresovani tim stvarima ili rešavanjem nekih elementarnih stvari koje znaju ovakve stvari da stave sa strane. Da. Ja se stvarno nadam da ću uskoro moći da dođem u Novi Sad i da ponovo uživamo zajedno u Danima Brazila. To je bogatstvo Novog Sada i još jedan prikaz kako ovaj grad prihvata različite kulture i nacije iz celog sveta. Tako da ja kao Brazilac, ja ću biti počastovan kad se to bude desilo opet. Hvala ti na lepim rečima i ti stvarno nemam reči hvale za ono što si uradio za nas i tako da sve najbolje, druže. Tamo junto. Zajedno smo, brate moj. Reci mi, Nikoleta, pošto smo već ovako na Dunavu, uživamo u vinu, vreme je za filozofska neka pitanja. Kako je to biti Novosađanin za tebe? Novi Sad je zapravo sinonim meni za kulturu i način života. Novosadski je voziti bicikl, novosadski je ploviti po Dunavu, piti vino, uživati u danu okružen prijateljima, novosadski je studirati, učiti, novosadski je biti ambiciozan, ići u pozorište, novosadski je multikulturalnost, čuti i mađarski, i srpski, i rusinski i eto, to je za mene Novo Sad. Bravo. Kako je to biti jedna mlada devojka koja se već bavi kongresnim turizmom u Novom Sadu?
Pa to zahteva zaista mnogo edukacije dodatne, znači pored fakulteta. Meni je svakodnevno bilo da posećujem događaje, da volontiram na njima i zapravo, zahvaljujući svim tim volontiranjima, sam ja i došla do svega ovoga čime se trenutno bavim, a to jesu organizacija događaja i turistički žurnal. Next je događaj koji svi znamo, a turistički žurnal je potpuno nova priča koju si, čini mi se, ti pokrenula, je li tako? Tako je. Turistički žurnal je turistički portal regionalni koji je počeo sa radom 15. juna 2020. godine i ja mogu reći da sam ja zaista ceo karantin provela pripremajući ovaj projekat kako bi on oživeo. A koji je cilj turističkog žurnala? Cilj žurnala jeste da se na jednom mjestu nađu sve vesti iz turističke privrede u regionu. Dakle, pokrivamo, pa hajde da kažem, celu ex-Jugoslaviju. To nam je neka ciljna grupa, ali naravno tu su putopisi, tu su najave i izveštaji sa događaja i aktuelne vesti iz dešavanja u oblasti turizma. To stvarno sjajno zvuči, a šta turistički žurnal tebi lično znači? Za mene je to prvi jedan pravi veliki projekat koji sam sama pokrenula i u koji zaista verujem. I verujem da će on biti veoma uspešan u budućnosti. Ali naravno sve to ne bi bilo moguće bez mojih kolega koji su mi i porodice koje su ogromna podrška. Slušajući tebe, siguran sam da ćeš uspjeti, jer vidim da ti se oči cakle dok pričaš o turističkom žurnalu i o svim projektima. U to ime onda, Nikoleta, da nazdravimo. Živeli. Živeli. A Dejane, šta kaže za malo mog Brazila ovdje u Novom Sadu? Priznaj da je dobra energija. Sjajan dan, stvarno donosi nam jako lepu energiju u naš grad i super je sjajno. To su svim ovim ljudima koji su to uspeli da prenesu. A jeste. Ono što ti radiš u Novom Sadu je isto jako posebna stvar. Znači, šta je to Eko Kurir? Eko Kurir je u stvari klub ljubitelja biciklizma. To je jedna energija koja nas čini, to je bazična energija. A u stvari sve okolo toga je ono što mi radimo i bavimo se time da nama u lokalnoj sredini bude zaista lepše. Ne samo nama, nego i našem okruženju. A na koji način to radite? Znači, volite biciklizam, a kako ste spojili biciklizam sa ekologijom? Spojili smo ga tako što radimo te ekološke dostave, samo i isključivo bajsom. Mi smo jedina ekološka kurirska služba koja posluje u Novom Sadu. Imamo licencu za to. Mimo toga realizujemo sjajne akcije kao što je sadnje drveća, čišćenje priobalja, biciklističke ture. I generalno se trudimo da činimo dobre stvari za lokalnu zajednicu i sredinu, jer jednostavno mi smo odlučili da radimo i živimo u Novom Sadu. I zbog toga želimo da damo i kako pozitivan primer, tako i da naredne generacije pripremimo za to, jer baš u ovom vremenu u kojem živimo došli smo do situacije da udišemo vazduh koji nije čist i da pijemo vodu koja nije pijaća. Tako da moramo da obratimo pažnju na te obične, osnovne stvari koje su stvari potekli osnovni elementa za funkcionisanje ljudi, a da se malo manje baziramo na one materijalne stvari koje su prolazne. Bravo. Kako je bilo na tvom početku kad si uzeo biciklo i rešio da počneš da se baviš Eko Kurirom? Jako teško. Teško jako. Išli smo od lokala do lokala i rekli ljudi, mi smo doneli neku novu ideju koju smo vidjeli u Holandiji i želimo da prenesemo na Novi Sad zato što mislimo da je savršena kako zbog biciklističke kulture, infrastrukture, ali sve je to krenulo teško, ali je bilo lako zbog te energije gde smo krenuli nas nekoliko drugara i onda se to tako prenelo. I na kraju smo u stvari posle 8 godina i dalje opstali i to je ono što čini u stvari snagu svih nas koji smo tu negde generacijski isti, a imamo želje i ideje da nešto promenimo, pa sad mali koraci čine velika dela. Bravo. Šta tebi znači biti Novosađanin? Joj, pa ja sam, na primjer, današnji primjer da uzem. Jako sam se napunio lepom pozitivnom energijom i divno mi je što su svi ovi ljudi koji su ovdje su iz Novog Sada i ti si ih okupi na jednom mestu da svako prenese neku svoju pozitivnu energiju, ono
onu dobru stvar čime se oni bave. I to je možda, stvarno mislim da Novi Sad čine ljudi. Da čine ljudi, da čine ono što oni, da svi ti ljudi koji nose tu neku posebnu energiju. Čuli smo i jako lepih priča i dobru energiju i sjajnu muziku i ples i sve. I mislim da to je na jednom mikrolokalitetu kao što je Katamaran, gde nam je stvarno prelepo. Može da se predstavi Novi Sad, što ti jednostavno ovog trenutka i radiš. Ali eto, za mene su Novi Sad stvarno ljudi. Svaka čast. Pa ne samo nama, nego i svima nama. I tebi puno sreće i hvala ti što radiš ove stvari. Mnogo mi je drago da si došao, da si ovde s nama. Hvala na druženju, na vremenu i nadam se da ćemo još sarađivati puno i u budućnosti, da ćeš još mnogo kvalitetnih akcija organizovati. Pa Marta, Dunja, zar ste mislili da bih vas bez veze ostavio za kraj? Pa najbolje se ostavlja za kraj. Zar nije to tako? Slažem se. Hvala. Pa da završim ovaj divan dan pričom o Srbi za mlade Novi Sad. Marta, jel se puno toga promenilo od dana osnivanja kancelarije ovde u Novom Sadu? Jeste, promenilo se. S godinama smo i mi rasli, sazrevali, učili nešto novo. Definitivno veliki napredak. Izrasli smo u ljude, u turističke radnike, one koji stvaraju nove doživljaje i privlače sve veći broj ljudi. Tako da onaj početak koji je bio stidljiv, definitivno je sada nešto što odaje jednu dozu sigurnosti i nešto što privlači ljudi. Šta znači, Dunja, biti Novosađanin? Šta znači biti Novosađanin? Pa mislim da znači, pošto sam ja jako vezana za ljude i jako volim ljude, jako volim s njima da komuniciram i onda najviše obraćam pažnju na ljude. I mislim da Novosađanin znači biti okružen pozitivnim, srećnim ljudima. Nekako kada prolaziš kroz Novi Sad uvek vidiš ljude koji su nasmejani i tako ja nekako povezujem Novi Sad sa tim srećnim ljudima. I zapravo sa ljudima koji mene inspirišu. Planovi za budućnost, šta ćete da radite u skorije vreme, šta planirate? Pa ja moram samo da kažem da ranije smo radili isto ekološke akcije, dosta ekoloških akcija, na primjer čišćenje Uvca svake godine, ali hoćemo još više u budućnosti da se usmerimo na to, jer mislimo da nam je okolina vrlo zagađena, tako da to je nešto na što hoćemo da usmerimo pažnju u nekom narednom periodu, skorijem. Siguran sam da ćete, odnosno da ćemo mi zajedno uspeti u tome. Ja u to ime hoću da nazdravim. Puno uspeha nama želim. Uživali. Nadam se da ste uživali danas. Nadamo se i mi da si ti uživao. Pa meni je prelepo. Nama je bilo divno. I naravno da se nadam da su naši dragi gledaoci isto uživali. Ljudi, kao što vidite, Novi Sad je mnogo više od onoga što znate. Neverovatna priroda, prelep Dunav, neverovatno dobri, vredni ljudi koji su se okupili danas na Katamaranu. Nadam se da su i vas inspirisali. Šta da vam kažem, osim živeli, pa se vidimo sljedeći put.